Hajde pitamo čoveka koji je bio na terenu. Bio je u zemljama Italija, Španija, vatreni navijači. Da li ste se ikada na terenu osjećali strah od navijača na tribinama? Ja lično ne. Lično ne. Mada mislim da mogu da razumem ovo što se desilo Vladimiru Stojkoviću. I juče i pre 3-4 dana na stadionu Partizana protiv Estonije. Vrlo je teško, mora mnogo stvari da se izdešava na tribinama da bi mi osetili zaista strah na terenu, ali mislim da ovde nije suština da li je neko imao strah od igrača. Slažem se sa gospodinom da nije bilo dovoljno elemenata za prekid utakmice, ali isto tako se slažem da su Italijani to što jesu i da su oni iskoristili njihov status u UEFA i FIFA, jer su na zahtev igrača, bukvalno i delegati sudija prekinuli utakmicu. Međutim, i to čak nije suština. Ovakve scene... Jel, možete u stvari da kažete da je možda neko izažmurio, dozvolio da se unese baklje makaze juče? Ono što sam ja pratio, sad opet možemo da pričamo samo na osnovu delimičnih informacija koje imamo i koje su došle do nas. Dakle, video sam izjave navijača, italijanskih navijača, koji su rekli da im je bilo zabranjeno da unose šalove Dženove i Sampdorije. Zašto da ne bi do njih došlo, međusobno do njih došlo do sukoba unutar stadiona? Dakle, ako su njima zabranili šalove, dakle, klubska obeležja da unesu na stadion, kako je moguće da mi vidimo naše navijače sa makazama, testerama, sa noževima, sa bakljama? Mislim, to neko mora da objasni. Dakle, slažete se u činjenici da se to može staviti u kontekst da su Italijani namerno i dozvolili tako stvar? Organizacija utakmice pripada domaćinu. Organizacija utakmice pripada savezu italijanskom. Dakle, u tom segmentu se slažem, ali ove scene nas vraćaju ponovo u 90. Ove scene nas opominju da mi ništa nismo poradili na našem sistemu vrednosti, na osnovnim stvarima, dostignućima ljudskog roda. Mi živimo u 21. veku. Ovakva scena, ovo treba da primer našoj deci. Ja imam kući troje dece, od kojih ovaj najstariji gleda sve što je vezano za fudbal. Ja mogu samo za par dana da mu zabranim da gleda uopšte bilo šta što je vezano za fudbal. Ovakve scene nas vraćaju u ono najgore, najmračnije doba ove države i ovog naroda. I mi sa ovim ništa nećemo postići. Mi nemamo uticaj u Evropi, nemamo uticaj u institucijama, nemamo uticaj u UEFA ni u FIFA, ali ovakve stvari ponovo njima daju oružje u ruke da nas ponovo ubijaju. Ovakvim stvarima nećemo ništa rešiti. Dodatno ćemo doliti ulje na vatru i zasvati još veće probleme. Ja sam ukazivao na ove stvari više puta u prethodnih godinu i po dana. Nažalost, ova država je žmurila i stavljala probleme pod tepih. Oni sami neće da se reše. I dogodilo se ono što je bilo uvertira za ovo što će se dogoditi. Apsolutno, mi se odjednom svi nađemo iznenađeni. Vas hoću da pitam, ko su deca? Evo, gospodin Milošević pominje svoju decu i problem koji roditelji imaju u odgajanju dece. Šta deca imaju priliku da vide napolju, šta deca imaju priliku da vide preko malih ekrana. Ko su deca u nedelju? Ko su deca koje se nalaze preko puta kordona koji napadaju svoju policiju? Gospodin Sabo je pomenuo 90. kao neku paradigmu nekog mraka ovde na ovim prostorima. Mislim, poenta je u tome što 90. nisu prestale nikad, mi još uvijek nismo izašli iz 90. Pogledajte naslove novina, vidjet ćete da su teme koje zauzimaju glavno mesto, teme koje su sve započete tada. Dakle, 90. nisu završene, a ono što 90. u sportu znače, kako se meni čini, dakle, kao nekome ko povremeno odlazi na utakmicu, kao mlađi se mnogo više odlazi i tako dalje, to je jedna nerazdvojiva sprega politike, u najgorem smislu te reči, možda ekonomija, ali manje naglašeno, jer kod nas je ekonomija nedvojiva od politike, i onoga što bi trebao da bude sport. Dakle, kada imate takvu jednu scenu, onda prosto ne možete da izolujete ono što se dogodilo juče, što se dogodilo u nedelju. To je nešto što traje, to traje 25 godina. Dakle, ali ko stoji iza one dece? Ko stoji iza onih 15-godišnjaka i 16-godišnjaka koji su istovetno i obučeni? Stoji društvo, stojimo svi mi na manje ili više. Pa nisu sva deca u društvu ista? Ne, nisu sva deca u društvu ista, ali nisu sva deca jednako podložna traumatizaciji sa strane nekakvog opšteg haosa u kome odrastaju i žive. Dakle, znate, postoje deca koje žive u stabilnim porodicama, postoje deca koje žive u nestabilnim porodicama, deca koje žive u nestabilnim porodicama traže identifikaciju na drugačiji način od deca koje žive u stabilnim porodicama.
tako da neće možda biti, ako imate 60.000 dece iz nestabilnih porodica, imaćete 60.000 ljudi na ulicama. Imamo ovde gomilu faktora koja vodi ka tome da su mnoge porodice nestabilne. Gospodine Milivojević, ovo je jedan od odgovora. Ja sam samo nadovezao, ne mislim ja da mi živimo još uvek u 90-im. Ipak je malo bolja situacija. Međutim, kad je naš sport u pitanju, kod nas još nije desila osma sednica. Evo, baš pitanje za vas. Je li tačna ova teza da mi iz 90-ih nismo izašli? I da su novinski članci sve ovo što nam se dešava dokaz da nismo? Ako bi se dozvolili, ja ću svakako odgovoriti na to pitanje. Znači, mi svakako osjećamo posledice 90-ih. Vi ste nego ko je i formalno učestvovao u tome da se prelomite 95. oktobra. Jesam. I ja sam čovjek, znači, koji se i dan danas živim u uverenju da su te 90-te nanele veliko zlo srpskom narodu i našem društvu i našim građanima i da to zlo i posledice tog zla i dan danas osjećamo. Ali ne možemo mi uvek tražiti izgovor u 90-im za sve što se dešava u našem društvu. I ovdje bih želeo da prvo odgovorim na neka pitanja i neke komentare mojih ovdje prijatelja, sagovornika i ljudi koji učestvuju u ovoj emisiji. Dakle, prvo, ovo je atak organizovanog kriminala na državu Srbiju. Šta to znači organizovano kriminal? Znači, nisu ova deca, sad ovdje dovedite stotinak navijača bez namjere da uvredim bilo koga od navijača, ali dovedite stotinak navijača bilo kog fudbalskog kluba. I imaju recimo tu 17-18 godina. Pitajte ih gde je Genova. Pa polovina od njih ne zna gde je Genova. Ne zna da je u Italiji Genova. A kamo li gde je Genova? Njih treba odvesti tamo. Oni sami da su otišli u Genovu. Pa nema govora. To je dobro organizovan put u Genovu jer to košta. Odvesti 1000 ljudi u Genovu. Pa to košta 200 evra. Autobus, karta za utakmicu, troškovi te, znači ljudi, tih ljudi koji odlaze. Deca koji u 16, 17, 18, 19 godina, ona ne mogu tek tako ovako da odu u Genovu u situaciju u kojoj se Srbija ovoga trenutka nalazi. Ovog momka staviti ovde, nema potrebe uopšte. To je antiheroj. Znači njega ne treba uopšte promovisati, treba ga skloniti, znači da ga ljudi ne vide, jer to je sramota države Srbije, a ne ponos države Srbije, to je antiheroj na kome treba, ne treba vaspitavati mlade generacije, ne treba promovisati uopšte, treba ga izbrisati da ne postoji, znači s ovog ovde ekrana. Znači, treba ga staviti u zatvor, da mladi ljudi vide kako prolaze. Dobro, sve to jako lepo pričate. Samo da vam kažem nešto, čekajte. Taj čovek koji stoji na ovom golu, on živi koliko? 15-20 godina u ovoj zemlji. I zašto je dozvoljeno da sada odjedan put, posle 10 godina, on bude sramota? Pa šta je to učinjeno umeđu vremena? On i ne izgleda kao neko koji ima 15-16 godina, on se razume. Nebitno, ali šta je učinjeno sad za ovih 10 godina da on ne bude sramota? Znači, ne može on da bude, ne može da bude, ako je bilo, ako je postojala ta matrica sramote do 2000-te, šta se dešava posle 2000-te? Znate, pazite, imate nekoliko situacija. Prvo, mnogi su ljudi kritikovali reformu pravosuđa. Da smo brže izvršili reformu pravosuđa, mnogi koji imaju podeblje dosije u policiji, državnoj bezbednosti i drugim bezbednostnim strukturama bi davno bili na izdržavanju pravosnažnih kazni zatvora, a ne bi navijali sa tribina. Jer to nisu pravi navijači. To je pravo pitanje za gospodina Petrovića. Šta je urađeno sa tim? Samo da završimo misao moju, izvinjavam se. Znači, otići u Genovu, tek tako, to nije lako. Druga stvar, ja sam učestvovao mnogo puta na protestima širom Srbije. Ti ljudi koji su tamo otišli, oni su tačno znali koja klešta treba da imaju, koju testeru. Znači, neko već pre toga otišao, video kako izgleda onaj kavez. Dobro organizovao ljude da unesu baklju pirotehnike. Propust italijanske policije, koja je plastična... Dobro, ko su po vama ti ljudi? Taj scenarij smo čuli. Ko su ti ljudi? Ja vam kažem, organizovana kriminalna grupa, znači... Šta znači organizovana kriminalna grupa? Organizovana kriminalna grupa u ovoj zemlji izvršio atak. Ali država će poslati jasnu poruku. Neće ovom zemlju upravljati onaj koji ima jače mišiće i bolji snajper, već onaj ko ume da jezik argumenata, činjenica i argumente države suprotstavi jeziku nagomilane bahatosti i primitivizma.